Otkrićem jednu veliku opasnost. Od 21. maja do 2. juna ove godine na Kosovu se obavlja velika vojna vežba pod nazivom Defender Europe. 24.000 NATO vojnika i 1.300 šiptera kao igraju se rata. A mi imamo SOFA sporazum po tome da NATO vojnici mogu da prođu ka Srbiju bez najave i bez troška, a mogu da koriste naše objekte, kasarne, da ostanu tu. Ha, ha, ha. Da li može 24.000 NATO vojnika i 1.300 vojnika od jedan puta da postanu okupatori na teritoriji Srbije? Kako ćemo ih zaustaviti? Kako ćemo ih braniti? Oni će fino da uđu, tako reći, kao turisti u uniformama, naoružani i da se rasporede gde god žele. Bićemo okupirani, nećemo biti svesni. O tome vam ne govore načelnici generalštaba. Ne govori vam Aleksandar Vučić. Ćuti se. Najveća prevara u svim ratovima je kad nekoga napadnete, a on bude zatečen na noši.